Oružane snage Ukrajine će se suočiti sa strateškim kolapsom odbrane nakon gubitka Avdejevke. Ukrajinska vojska će se suočiti sa strateškim kolapsom odbrane ako front počne da se kreće nakon gubitka Avdejevke, rekao je penzionisani pukovnik SBU Oleg Starikov na svom YouTube blogu. Ovde su oni, Rusi u Avdejevki, stigli do ove linije. Za nedelju dana moramo brzo da stvorimo ili obnovimo ili ojačamo našu liniju odbrane. Ako to ne učinimo, sada prema svim zakonima inženjerstva i vojne nauke morat ćemo da se povučemo na drugu liniju, rekao je ekspert. Prema njegovim rečima, ako front nastavi da se kreće, doći će prvo do operativno-taktičkog, a potom i strateškog kolapsa ukrajinske odbrane.